sve ovo zahvaljujući Aleksandru Vučiću i da ne ponavljam dalje spisak i svima onima koji i glasuju dalje za Vučića ili odlaze na te skupove, bili ucenjeni, ni ucenjeni, ili bili retardi, retardirani. Ili stoje na štandovima i dele leće. Šta god, radili za SNS, znači oni su saučesnici ovim šiptarima. Znači to mora da se razume. Ne saučesnici samo Vučiću izdaj. Tako. Oni su saučesnici Aljbinu Kurtiju. Znači kada policija maltretira ove momke u Kosovskoj Mitrovici kod spomenika knezu Lazaru, vi koji pomažete rad SNS-a i da SNS dobija, krade izbore, šta god, vi isto učestvujete u maltretiranju ta dva momka od kojih jedan maloleta. Kad šiptarski policajci sa oružjem upadnu u kafeću Zvečano, to ste vi, gospodo, koji pomažete SNS-u ovde u Beogradu, u Nišu, Novom Sadu, gde god, Grdelici, ne znam, Čibutkovici, to ste vi takođe sa dugim cevima upali u kafić i maltretirali, znači, omladinu Zvečanu. Nemojte da mislite da su neki šipteri, nemojte, lepo je to, piše Pink Kurti, zli Kurti, ne. Kurti, šipterski teroristi i članovi SNS-a upali u kafić u Zvečanu i maltretirali ljude, pretukli momka od 17 godina. Znači vi, najobičniji članovi SNS-a koji dalje idete po tim njihovim smrdljivim pacovskim odborima gde smrdite, gde slušate nekog debila polukriminalnog koordinatora koji im drži predavanja kako je Vučić super, koji gledate o Tomu Momirovića, umesto da se ispovraćate kad ga vidite, ćutite, grizete sebi usnu, da nešto ne kažete, jako kapirate šta se dešava isto ko mi, vi ste zajedno s ovim šiptarima sinoć i jutros bili ovde gde su maltretirali ovu decu.